Otac je digao ruke od tebe. A ti misliš da se plašim? Otac je digao ruke od tebe i pre nego što si upoznao mene. A to ti misliš da je tako, druže? Decu nisi vidio i pre nego što si upoznao mene. A to ti misliš da je tako? Motkom nismo mogli da te natramo da vidiš decu. A što si ti sekirao za to? Motkom. Sve poklone koje smo kupovali tvoje deci se bacaju u kontejner. A što si ti sekirao za to? Ološu jedan. A što se brineš ti za to? Ološu jedan. A što se brineš ti za to? Ja uopšte. Ja sam se brinula dok sam s tobom bila. Žao mi je bilo te dece. A šta ti onda problem sad? Pa nemoj ti njih da žališ. Ti žališ za svojim detetom što ima takvu majku. Nema potrebu, moje dete je najsrećnije na svetu. Jeste. Biće kad dođe kod Ivana, da. Moje dete je najsrećnije na svetu. Tako će da bude najsrećnije. A ne sa bolesnom babom, retardiranom, zlom. Če sam kreći ukoliko bude pozvan, a nema razloga kod koga žele da živi. Kod mame, kod mame, bake, deke, tijanane ili tate. A neko tebe, bolesnice jedno. Željko će sam reći. A to će da kaže ko treba da kaže. To što si ti digao ruke od dece, nisu svi kao ti. Pa to tvoje mišljenje, druže. Ja od mog deteta nikada neću. Bitno da zna ko treba da zna da li je tako ili ne. Ja sam ovdje zbog njega i borim se za njega i ostam do poslednjih dana zbog njega. Ti će ovdje da odradiš kazne, druže. Ti ćeš budeš ovdje još 2 sata maksimum. Uvaljač. Još 2 sata maksimum. Toliko ćeš ti da budeš još ovdje. Mnogo bi ti voleo. Ti ćeš čukunca čoveka bolesnog da maltetiraš ovdje. Kog čoveka bolesnog? Ma jebote on u dupe. Jebote i tatu i mamu on u dupe. Zašto mi vređaš tatu i mamu? Ko te jebe i tebe i njega i njih? Ja tvoje roditelje ne vređam. Niti ću ih vređati. Nemam razloga. Tvoja mama mi ispričala da si patološki lažov. Tvoj zet mi ispričao ko si i šta si. Videla sam i sama u stvari ko si i šta si. I šta je problem? I sada ću dokazati ko si i šta si. Sad će narod da vidi ko si i šta si. A narod dobro zna ko si. Sad će narod da vidi ko si i šta si. Ti bolesnice. Sad će narod vidjeti ko si i šta si. Za mene se zna. Za mene se zna. Ja sam 10 godina. Da si ober kurva na mamu ti je to prešlo, razumeš? Što si pokazala ovdje na žurci. Jel tvrdiš da sam ja kurva? Tvrdim, druže. Tvrdiš da sam kurva? Tvrdim. I tvrdiš da me mama kurva? Imam snimke. Si mi sama poslala snimke, četvorica te guzili tamo u onome. Tvrdiš. Jel tako bilo? Tvrdiš. Pa šta si radila u Hrvatskoj, skurvecino jedna rastava? Da mi je mama kurva i da sam ja kurva. Šta si radila u Hrvatskoj? Tvrdiš. Drugirala se tamo i došla iz ubijena sva. Nikada u životu se drugirala. Nisam osim sa Zolom. To iskorištavaš što sam priznala da sam 2 puta probala. Nikada, nikada. Ne iskorišćavam. Nikada. Priložim ruke. Priložim ruke. Priložim ruke. Svi su puštene, druže. Ti ne znaš napolju šta se radi. Svi znaju da si ti patološki lažov. Pa sve je pušteno već. Svi znaju da si patološki lažov. Pa ti Marko Đedović posla snimke. Kao što si išao i čitao novine. Da, da. Pa si mi ti prosledila bolesnice bolesne? Pa si mi ti poslala? A šta bre? A boli me kurac bre, druža, oće ona sa mnom. Tvrdiš da sam kurva? Tvrdim, druže, šta ti nije sporno? Svi. Ko je? Kockari, narkomani. Tvrdiš? Da, hoštapleri, prevaranti. Ko je kockar? Svi. Ko? Svi. Ko? Svi. Ko su svi? Na broji. Cijela familija je to. Jedino Željko što ne igrava. Na broji. Nemam šta ti nabrem, pa nisi ti malo... Ko u celoj mojoj familiji? Svi. Ko? Svi. Ja, dalje. Imate porodični bet kad dođete u kazinu. Ja, dalje. Dalje. Familijarno vam daju da si igrate. Dalje. Ja. Kao ljudi kad idu na Sony PlayStation. Pa ti si išao sa mnom u kazinu. Ti si proverio 250.000 očevih para na godsku. Porodični druži daju im. Porodični. Ti. Vatreni znak. Na nebu jak. I noćni vetar. Ludi reo. Romale, romali. Samo to reci mi. Sljedeće je plakanje. Romale, romali. Evo banke, bebice moj, pevaj nam ti. Jel tvrdiš da mi je mama narkomanka? Da mi je mama narkomanka? Govna. Mama narkomanka. Govna. Mama narkomanka. Rekao si da tvrdiš da mi je mama narkomanka, pa kaži. Kurva, šta ćeš joj da ti gledati? Narkomanka, kurva, dalje. Hoštapler, prevarant, manipulator, govno, sve. Dobro, dalje Tijana. Zlo. Tijana je li kurva? Zlo. Tijana? Zlo. Tijana je li kurva? Tijana nije. Tijana nije. Dobro, Ana? Nije ni Ana. Nije ni Ana. Tata je kocka, drogira se, ili tvrdiš? Kocka. Ili tvrdiš? Kocka. Ili tvrdiš? Tvrdim. Ili se drogira? Ne drogira se. Aha, sad se ne drogira, dobro. Znači, tvrdiš da kocka i tvrdiš da sam ja kurva i moja mama, ili tako? Dobro. I da sam ja narkomanka. Tako je. I to tvrdiš. Tako je. I da mi je mama narkomanka. Šta si radila u... Tvrdiš sve. Tvrdim. Tvrdim, druže, i to je sve već izbačeno. Ti možda da vrištiš tu koliko god hoćeš. Tvrdiš? Pa koliko god hoćeš, druže. Vidjet ćeš na slikama.
A ti si bolesna, devojka, ti nisi normalna. Bolje da si otišla u Lazu da ti izlače tamo dok još mogu da ti pomogu. Jako, jako bolesna. Šta se traže s bolesnicom dve godine? Šta se traže? Ne znam ja. Pa nisimo gde. Samo kad sam otišao. Nisimo gde, majka te odjavila sa adrese. Nisimo gde. Nisimo gde, pa si bio prijavljen na adresu moje komšinice. Jer nisimo gde da bi mogao da mi budeš lični šofer do Hrvatske i tako gde sam nastupala do Linca i ostalo. I ostalo, da. Ti si me vozio, zato si prijavljen na adresu. Da. Tako je, i šta je sporno? I odjavljen. I šta je sporno? Jer te mama odjavila sa adrese. I šta je sporno? Jer je tata digao ruke od tebe. Evo, pitam te šta je sporno? Jer je tata digao ruke od tebe. I šta je sporno? Jeste digao ruke od mene, i šta je sporno? I kakav problem je? I kakav ti problem je? Ja, apsolutno nikakav. I pa šta je onda problem? Apsolutno nikakav. Šta hoćeš onda od mene? Šta ti hoćeš od mene? Šta neću ništa. Šta ti hoćeš od mene? Ja se tebi ne obraćam, druže. Šta ti hoćeš od mene? Dobacuješ kad se ja Bojani obraćam. Da će od lopova da se krade. Dobacuješ kad komentarišam Anelinu priču. Ja nisam budala. Dobacuješ sve vreme ramo, druže moj, da bi isprovocirao mene. A mene ne možeš da isprovociraš. Mene ne možeš. Pa ne možeš. Ne možeš. Ne možeš. Samo sebi skačeš u stomak. Ja sebi? Da. Bože, da. Što? Da. Guranje, pljuvanje. Pa to se sve lepo vidi. Ja nemam potrebe tebi da se pravdam. Gurao si me pljuvao. Gurao si me i pljuvao. Ti pored Čuburca si drugi volonter ovde. Tri puta si me gurnuo i tri puta pljuvao. Pa znam da ti sad trenutno kuću uzimaju. Znaš ti to? Da, da, znam. Znaš ti to? Znam, znam. A sve one ugovore što sam stavio tamo kod onih izvršitelja ti ne diraju, sve su ti povučeni. Za HEP televiziju znam ja odlučno zašto su izvršitelji. Sve što sam ti stavio, sve ti... A za Sanju i za Markovu devojku sam platila kaznu. Samo za HEP imam izvršitelja i to je to. Za maturu? Evo sad 25. za Đedovića krivičan. Videćeš sve, videćeš sve. U ludnicu ideš, druže, tvoje je gotovo, ti moram shvatiti da ti više ne postoji. Palata pravde postoji. Palata pravde je baš zato što postoji, normalno da postoji. Šteta bi bilo da ne postoji. Sve na svoje dođe, videćemo. Znači, ne dođeš na mesto gde treba da budeš. Videćemo, videćemo. A onda ti se posvete oni koji su specijalisti za to, ne majka da te leči, majka da ti daje terapiju. Jel doktorica Mira nagovara, moja majka nagovara doktoricu Mira da mi daje terapiju? Jel tvrdiš to za doktoricu Mirjanu Miladinović? Tvrdim. Doktorice... Hoćeš pečate koje je lupat sama tamo na doktorice... Hoćeš apoteku u kojoj kupuješ lekove? Doktorice, vaša čast, vaš ugled, najbolji psihijatar u Nišu, najbolja doktorica Mirjana Miladinović, on tvrdi da prepisuje... Vi ste tamo jedno udruženje ludaka, druže, kad ona dođe kod vas... Doktorice...